Moje ime je Vladimir Knežević i prošle godine sam odlučio da svoju strast pretvorim u realnost. Oduvek sam hteo neki biznis sa hranom i konačno ostvario svoj san i otvorio pizzeriju. Pokrenuti porodični biznis nije lako, ali uz puno truda, rada i ljubavi prema onome što radite, sve je moguće. Supruga i ja smo tim, radimo zajedno, međusobno se pomažemo i mi smo dobro podmazana mašina. Pizza je jedno fascinantno jelo i jedno od najpoznatijih jela u svetu. U koju god zemlju dodete, svaka ima neku svoju čar i drugačiji ukus. Tako je i kod nas. Slatke, slane, nebitno je. Inovacija je ključ u svakom poslovanju. Pravljenje bilo kog jela, pa i pizza je sveti čin. I svaki sastojak se bira sa puno ljubavi. Mi želimo da naše mušterije osjete u svakom zalogaju sa koliko ljubavi je ona spremljena. Priznajem, nije lako 24 sata biti u poslu. Ali kad vam mušterija kaže da u životu nije jeo bolju picu, pa ima li lepše komplimente od toga?